Wow. Fenomenalno, bolje nego na televiziji. Jeste bili i vi ranije ili je sad prvi samo put da... Samo tri puta sam bio. Pa dobro, dok se gradio, ali kad si izgradio? Kako da budem kad se izgradio, sad sam došao kad se izgradio. Dobro, dobro, znači prvi put. Mi smo se dogovorili, vi ste nam rekli, Dragane, dolazite, gde se Pixi izgubio? Unutra je. Unutra je, dobro. Dakle, Dragana, 19. novembra igramo sa... Igramo poslednju utakmicu kvalifikacija, baš na ovom stadionu. Onda će Leskovčane da navijaju za Srbiju. Mile iz Banja Luke i Laktaša dolazi, ja ću iz Beograda, i tako da ćemo svi da se skupimo ovde, da pobedimo Bugarsku i posle 24 godine idemo na evropsko prvenstvo. Da, posle Vojvodine Boškova, 24 godine, dakle, ono kad smo Hrvati izbacili, sećate se one čuvene utakmice Bate Mirkovića u Maksimiru, eto, tada mi nismo bili na evropskom prvenstvu. Došlo bolje vremena, sad ćemo da idemo na evropsko prvenstvo i ovde ćemo da igramo poslednju utakmicu i bit će, siguran sam, najbolje i najjače navijanje. Ovde je narod vatreno za Srbiju i zaslužili su i ovakav stadion. I kao što vidite, sve ceo kraj je dobio mnogo i postaje jedan od najboljih delova Leskovca, najzanimljivijih, najinteresantnijih za ljude. Ajde da vidimo. Ovo je još ostalo sreće da postavite ti stvari, znaš. I da ove ljude ubacite u ovih 17 lokala, znaš. Sigurno. Što smo pričali, mi ćemo da rešavamo. Ali gotovo sve je završeno, infrastruktura, sve to što je... Jeste, šta sad mi ovde radimo u stvari? Mi ćemo u roku od 6 meseci da izaberemo neke od najboljih svetskih tih provajdera za upravljanje stadionima i tako dalje. I ne samo Leskovačkim, već i Lozničkim, Zaječarskim, ali i nacionalnim stadionom u Beogradu. Vidjet ćemo i za neke hale i tako dalje. Jer to mi ne umemo da radimo. Morate da pravite koncerte, morate praviti 1000 događaja da bi to moglo da se isplati i tako dalje. Ovde samo trava košta između 15 i 20 hiljada evra održavanja na mesečnom nivou. To vam je 240 hiljada na godišnjem nivou, dakle, samo to, da ne pričamo o troškovima struje, o troškovima zaposlenih i svega drugog. A sve to se vrati kada imate nekog dobrog operatera. U početku će nešto preuzme Fudbalski savez, nekoliko meseci travu, a oni će da preuzmu davanje lokala da se zarađuje, onda preuzimo mi. I kad se onda to otprilike vraća? Pa ne mora nikada se vraća, ali je važno da se održava. Suština u tome da se održava. Mi smo nekada ranije znali da izgradimo mnoge stvari, pa nam posle 10 godina to bude ruina. Suština je da ovaj lepi, prelepi stadion u Leskovcu bude održavan. Da ga zovu ljudi Old Trafford. Znaš tako. Da, da, Old Trafford, mene to rekaš. Da, da, da. Kako? Teatar Snova. Teatar Snova, a? Ja nisam verao, meni malo pre rekli, kako bre, ali dobro. Mali manđer, tekstil. Ti znaš to, su ljudi zadovoljni, srećni? Predsjedniče, evo ja po sebi mogu da sedim, fantastično. Hvala ti, hvala ti. Znam, zašto ja znam, svako normalno se raduje. I ovo će mnogo dece da dovede ovde. I Dubočica sad dobro igra, možda već sledeće godine da uđe u najviši rang. Moraju još malo da se pojačaju i malo upravo da pojačaju. Gde bi nam bio kraj da nisu Zvezde protiv? Da. I Loznica napreduje dobro, samo sa Zaječarom imamo problem tu, ali dobro, vidjet ćemo. Kažu Hrvati u današnjim novinama, kaže, nećemo moći da otvorimo Loznicu, kaže, loše urađeno, nije po UEFA standardima. Da obavestim moje hrvatske prijatelje, 15. do 20. septembra dobijamo UEFA sertifikat za stadion u Loznici. Tek toliko da znate, a sve vam je to tako. U Beograd na vodi neće da postoji zato što voda će da potopi sve i sve tako ide. Tako da ne brinu. Ovo je stadion, svi ste govorili da. A jeste, i ovde će voda da potopi. Zdravo, Marko. Zdravo, Marko. Imamo jako velikih problema. Duža je tema, mogu doći. Ja dan kod Ivice ili kod vas. Dođi kod Ivice, a nadam se da ćeš to da rešiš. Verovatno su ti veći troškovi od onog što si predvideo. Kod Ikama.
treba objekat jedan ceo da se ruši 6.500 kvadrata. Wow. Svejedno ne možemo da odustanemo od toga, po zaru smo to obećali, ali dođi kod Ivice pa će on sa ljudima iz vlade s tobom to da gleda. Svakako, već sam dogovorio sa njim. Maši. To nam je i selektor. Dobro večer, zdravo devojke, dobro večer. Srećan rad. Drago me je vas vidio. Sviđa stadion. Sad ga pitaj. Dobro večer. Posebno sobu za sudije i tako dalje, sve uvek stavljaju za žene. Za žene se posebno posebno. Kad sam bio sad u Budimpešti na ovom atletskom stadionu, skoro sam zaplakao kako ono lepo izgleda i malo zavisti da pokažem prema komšijama koji su to uradili, ali ovo izgleda divno. Kao ste u Engleskoj na najboljim stadionama. Gde je Dragan? Ovo stiže. Pa meni ušte malo pre... Baš je lep stadion. E ovdje ćemo, Mile, da budemo protiv Bugarske, 19. novembra. Gledat ćemo zajedno da pobedimo Bugare i da se plasiramo na evropsko prvenstvo i to je to. Znači Zvezda i Partizan ide treba. A igraće protiv Dubočice kad igraju. Teško je to sa Zvezdom i Partizanom iz mnogo drugih razloga, ali sam srećan. Ovde Čukarički igra, biće ovde najveća utakmica, ja mislim, u poslednjih ne znam koliko vremena. Pa sigurno 40 godina. Igrali Dubočica i Zvezda. Ali da dođe Olimpijakos u Leskovac, samo se nadam i svim srcem verujem da Čukarički može da pruži jak otpor. I znam da će biti dosta navijača Olimpijakosa, ali Leskovčani da navijaju za Čukarički svim srcem. Tako da probamo da napunimo stadion i da pomognemo Čukaričkom da... Pa Zvezda i Olimpijakos su bratski klubovi, znaš, tako će Olimpijakos da ima dosta navijača, ali naše je da navijamo za Čukarički i sve snage i svim srcem. Nadam se da nešto mogu da uradim. I hvala rukovodstvu Čukaričkom što je izabralo Leskovac za igra. Ne daj Bože, ne prođu, imaju posle još tri, sigurne. Znamo li je konferencija. Pa nema veze, bar će i oni Grci lepo da jedu, lepo da se provedu u Leskovcu, na dobrom stadionu da budu, to je to. Tako da, dobro. Ne može da. Ne može. Ne može. Dobro. Znači, sve tribine su pokrivene. Da. Jesu nam na svim ovim stadionima bane tribine pokrivene? Sve su pokrivene, svuda i UEFA 4. Pogledajte sad samo da vidite. UEFA 4 standard, to su sve ove, da li je ovo Sky ili koža, Bog će ga znati, ali udobnije nego... Udobnije nego na Allianz Arena. Ovde lepo sedeti, Mesko. Prelepo. Sve zadovoljni ljudi u Leskovcu. Prezadovoljni.
ja sam obećao njemu da ću nešto da uradim, to jest ne njemu, nego drugima pred njim. Leskovac je uspeo da od lokalne samouprave koja je bila najgora u javnim finansijama pre 6 godina, dođe do lokalne samouprave koja je među najboljima u celoj Srbiji i najveći pomak je napravili. Verovao sam da nikada to Mesko neće moći da uradi, uradio je i dužan sam izvinjenja i zahvalnost. Danas imate na računu 582 miliona, ukupni dugovi svega 180 miliona, a nekad su dugovi bili 2 milijarde, da imate uvijek. A na računu nije bilo ni 100 miliona. Tako da još mnogo toga mora da se... I da vi znate, danas je 10.500 ljudi više formalno zaposleno nego pre 10 godina. Bilo je 26.000, danas 37.000 ljudi radi u Leskovcu. I dalje nije dobro, svega je duplo veća plata, bila je 283 evra, sad je 563. Nije dobro, mora da ide brže, mora da ide bolje, moramo da radimo, ali to je to. Pa neki su poziciji, izvinjavam se ako mogu da iskoristim, kažu da nije baš dobro u ekonomiji, privredi, novčaniku građana. Da, najbolje se vrati na 283 evra, da nemamo put Grabovnica, Grdelica i da nemamo put kroz Grdeličku klisuru, najbolje da nemamo put ni prema Lebanu i Medveđi, najbolje da, da nam bude onaj uništeni put Leskovac-Vučje koji sad završavamo još poslednja 3 kilometra. Sad ćemo da radimo i Leskovac-Bojnik. Ljudi, ovde smo doveli više fabrika, oni govore o džinsiju, pa nekada radno intenzivni deo mora da pređe na kapitalno intenzivni deo. Samo u Aptivu koji sam lično doveo u Leskovac za nas radi 3800 ljudi. Samo da to imate u vidu. Pa nam kažu za bolnice, kaže pa nema mamografa, pa mi ulažemo 45 miliona evra u Leskovačku bolnicu, radovi traju, bit će završeni do kraja 2024. januara 25. godine. Tada ćete da imate svu kompletnu opremu, samo opremu u Leskovačkoj bolnici 11,5 miliona evra. Ali radimo sve vreme da ne bismo zatvarali Leskovačku bolnicu. Kažu nestaje struje, pa ne nestaje struja, nego mi je planski isključujemo kada radimo radove. Ali niko to nije radio 30 godina, sad radimo posle toga, tako da će imati, bit će potpuno novo. Već smo obnovili infektologiju u potpunosti, obnovili kompletan eksterijer i fasadu. Dakle, sad prešli, i to 5 miliona evra i sada radimo sve unutrašnje radove. Samo da ljudi to znaju. A da vam ja kažem, Bato, šta god da radiš, uvek će da budu oni koji će da te kritikuju. I šta god lepo da napraviš, uvek će da bude neko te kritikuje. Pola ovo, deca. Ja srećan u njihove trenere, svi srećni. Ovo nisu videli. Neće siđu dečaci sa stadiona. Imaće Dubočica 50 puta više prijavljenih dečaka i devojčica koji će da igraju ovaj sport i trenera i svih ostalih. Ule, ima 500 ljudi, kako 500, ima 1000 ljudi na 1000 dece na tribinama. A imat ćemo problem sa radnom snagom. Danas sam čuo podatak da je ono, istorijski minimum, 300 i nešto hiljada na biro. Imamo svuda problem sa radnom snagom, nikada manji broj nezaposlenih, čak i ovde, iako i dalje ima oko 10.000, ako se ne varam, na biro u Leskovcu. Nezaposlenih, ali nemojte da smetnete sumu da je bilo 30.000 na biro u Leskovcu. Tako da... Mogu što je jedno pitanje, molim vas. Nešto podnosno... Samo se predstavite i to je to. O tome ko će održavati ove, o čijem trošku će se održavati sadržaj. A jeste slušali šta sam rekao? Da, za agenciju koja će osmišljavati sadržaje. Sad je pitanje za vas koji bi to sadržaj bili i mogu li u ovako malim gradovima ti stadioni da budu samo održivi, da zarade dovoljno, da mogu da održavaju sebe bez upliva lokalne samouprave ili države? Ne, zato to i radimo. Zato to i radimo. Ovo je veliki razvojni projekat za Leskovac. Naša ideja, dakle, u prvo vreme će travu da plaća održavanje trave, da plaća Fudbalski savez nekoliko meseci. Dok mi ne nađemo ovog operatera sa kojim mi kao država pravimo ugovor. To će bude neka od dve najbolje strane kompanije, nemojte mene držite za reč. Ne znam im imena, ali su mu i tako obavestili. Oni će da upravljaju sa većim brojem naših objekata. Jer naša najveća greška u prošlosti je bila kada nešto izgradimo, da više nikada na to ne obratimo pažnju. Dakle, mi ćemo kao država da postignemo ugovor. Cvetanović je bio pametan, Meskop je rekao, ej, da se grad ne meša, zašto je shvatio da će da ima veće troškove nego što on može da ih vrati kroz lokale i tako dalje. Deo troškova će se vratiti kroz lokale, električne energije i onoga što moraju se plate komunalne usluge, a deo troškova ćemo kroz sadržaj. A sadržaj su od koncerata do velikih bioskopskih predstava, do, ne znam, dođe Omnikajmer pa kada je veliko interesovanje ili Barbie pa ga pustiš ovde. I to će ljudi znati, to rade najbolji ljudi na svetu koji to znaju, ja ne znam.
dovodit će najbolje pevače, najbolje glumce, ne znam koga, i to je njihov posao, tako da to je ono što možemo da uradimo. Ali evo Arena, recimo, ona dovodi već te velika imena, a i dalje posao sa gubitkom. E, zato mi razmišljamo da to važi i za Arenu u budućnosti. Da baš to uradimo i za Arenu. Ali moram da vam kažem još nešto. Pa naravno da Arena posluje sa gubitkom. Zato što svi naši koji igraju u Areni, igraju za minimalne novce. Kad vam kažu pa dajemo 30.000 evra ili 35.000 evra, aj molim te otiđi u Bercy u Pariz ili otiđi u dvoranu Mira i prijateljstva u Pirej pa odigraj utakmicu za 35.000 evra. Tako da, znate, mi hoćemo s jedne strane odlično i hvala vam za ovo pitanje jer vi mi pokazujete da hoćete tržište. I ja ga hoću. A kad nam dođe do toga Partizan i Zvezda, e onda samo uništi onog drugog, a meni daj za džabe i to tako ide. Ili gotovo za džabe. A kad vam kažem i tih 35.000, to nikad ne dođe tih 35.000 jer vam ide u dodatni popusti, kašnjenje u plaćanju, pa dođe i u valuti kašnjenja i sve drugo, da ne objašnjam, kao što to uvek i svuda biva. I zato hoćemo da to spolja na taj način uradimo. Samo je pitanje, napravljena je kao analiza eventualno, to je neko samoodrživosti rade tih ljudi, malih radili gradova, su to... pre planova da se gradi i pre izgradnje stadiona, može li to da bude samo... Ako mogu samo nešto da vam kažem, kad već to postavljate pitanje, ne, najbolje bi bilo da malim gradovima, a Leskovac nije mali grad, već je trenutno šesti po veličini u Srbiji, blizu petog mesta, dakle, Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac, Subotica, Leskovac. Bilo je Leskovac, Subotica, po poslednjem popisu je Subotica, Leskovac. Dakle, šesti grad po veličini u Srbiji. To nije mali grad. Ako mi ne smemo da imamo moderan stadion u Leskovcu, gde ljudi obožavaju fudbal, gde žive za fudbal, a šta ćemo da pružimo mladima ovde? Ne, najbolje da imamo 50 stadiona u Beogradu. Naježim se kad nam pogledam prvu ligu i 10 klubova iz Beograda. I sve može da bude u Beogradu, ali u Leskovcu ne može ništa. To je najgora politika koja bi mogla da se vodi. Leskovac mora da ima stadion. A naše je da ne opterećujemo lokalnu samoupravu dodatnim rashodima, mi ćemo taj problem da rešavamo. Ja mislim da je to fair pristup. Za mene je Leskovac jednako važan koliko i Beograd, za mene je Zaječar jednako važan i za mene je Loznica jednako važan. I da ponovim za naše hrvatske zabrinute prijatelje, oko 32 miliona evra uloženih u Loznički stadion na Lagatoru, pošto je Lepotica stadion, liči na Bazelov stadion, tamo sam gledao Liverpool Sevilla. Dakle, da vam kažem, 15. 20. septembra dobijamo i za taj stadion UEFA-inu licencu, do 30. i za Zaječar UEFA-inu licencu, i to kategorija visoka, kategorija 4, sve utakmice mogu ovde da se igraju, svih evropskih takmičenja, dakle, svih evropskih takmičenja. Dobrodošli ovde na Old Trafford, Leskovački pravi Manchester United, pa da vidimo. Ne se znaje za igra. Pomenuli ste sad Hrvate, evo ja da pomenem Crnogorce. Da li znate zašto crnogorskoj vicepremijerki bivšoj i ministarki evropskih poslova nije dozvoljen ulaz u Srbiju, nije puštena? Obrazloženje za takvu odluku traži i Ministarstvo spoljnih poslova Crne Gore, ali i Centar za javnu politiku Balkana. Pa šta je to Centar za javnu politiku Balkana? Šta je to? Neki institut koji se bavi tim. Neki stručnjaci, jel? Da. Ko Fiola von Kramon, traži ona. Traži ona, traži i ostali. Da. I naši... Ja se obično ne mišam u odluke nadležnih državnih organa kada oni rade to na stručan način. Ali u ovom slučaju ja sam jutros zamolio i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Bezbednostnu informativnu agenciju da svaki put ministrima, bivšim ministrima iz vlade Crne Gore, posebno kada dolaze da obavljaju protivpravne radnje, recimo da zauzimaju autoputeve u Beogradu i tako dalje, što ne rade u Crnoj Gori, doduše i nemaju baš autoputeve, imaju ih 40 km, ali kad dolaze da zauzimaju autoputeve u Beogradu, da ih svaki put pustimo. Tako da ona će biti naš dragi gost i siguran sam da će me poslušati ljudi iz MUP-a i BIA, nikakav problem nemamo. I gospođi von Kramon, i nije to fair od ovih iz MUP-a i BIA, jer mi puštamo Fiolu von Kramon da ulazi. Žena svaki dan govori da je Kosovo nezavisno. Svaki dan vodi specijalni rat protiv Srbije na svaki mogući način. Pa kad puštamo Fiolu, a ja mislim da treba da je puštamo, jer koliko god misli da može da naudi Srbiji, ne može da naudi i ne može da pobedi Srbiju, makoliko trude i energije ulagala, kad može Fiola, što ne bi mogla i ova ministarka crnogorska, da dođe da nam zauzima autoput i da nam objašnjava da je to demokratija. Nemam nikakav problem sa tim, tako da slobodno može da dođe u našu zemlju, a posebno se izvinjava Ministarstvo spoljnih poslova Crne Gore
oni koji su Matiji Bećkoviću, koji nije zauzimao nikakve puteve i autoputeve, 4 godine branili da uđu. Oni koji su našem ambasadoru branili da poseti oca i majku koji mu žive u Nikšiću i tako dalje. A nemoj da mi pričaju ovi sa zapada koji ne daju vizu, pola im ne daju američke vize našim građanima koje traži, englesku vizu i tako dalje. I niko ne sme da ih pita što nekom niste dali vizu. Evo, tako, palo im na pamet. Ali šta da radite? Samo u Srbiji možete da radite šta hoćete i nek se tako i nastavi, to lepo govori o nama, to pokazuje kolike demokratske kapacitete ova zemlja ima. Može, može, ajde, peti put. Da, možete, naravno. Ajde, ajde. Nažalost. Ma ne morate, svaki put je nažalost i svaki put vam odgovaram na sve. Zanima me, pošto ste malo prepričali između ostalog o Leskovačkoj bolnici i o mamografu. Jesam. Šta žene u Leskovcu i okolini u Jablaničkom okrugu da rade do 2020. Kada će ta bolnica biti završena, a mamograf ne. Je li to pitanje? Da. Zahvaljujem vam se. Poštovani građani Srbije, vidite, nije u Leskovcu bio mamograf 2000. i 2005. i 2010. i 2012. U Leskovcu je bila propadajuća bolnica, urušena, gotovo razorena, koja ni na šta nije ličila. Nikakvih sprava, ali ne sprava, nigde ničeg čistog u toj bolnici nije bilo. Onda je neko došao i rekao, ajde da posle decenija propadanja nešto počnemo da menjamo. Do sada smo potrošili oko 10-11 miliona evra, ne dinara, miliona evra, samo na Leskovačku bolnicu. 45 miliona evra ukupno ulaženo da bismo to završili i da bi bio mamograf. Pošto sam ja saglasan sa tim da je problem da žene u Leskovcu nemaju mamograf. Za razliku od onih koji to koriste kao dovoljan razlog za napad na nekoga i to sa pozicija onih koji su uništili tu bolnicu i ništa u tu bolnicu nisu uložili tokom svoje vladavine, mi ćemo se postarati bez obzira na sve probleme, jer u toku rekonstrukcije nije vam lako da dobavljate mamograf, da priključujete sve te sprave, postarat ćemo se da pre kraja godine mamograf bude u Leskovcu i to je moje obećanje. Eto. Zahvaljujem se i hvala vam što toliko poštujete naš rad, jer sam siguran da vidite kolika je razlika u odnosu na onaj javašluk, nerad i lopovluk koji je vladao u ovom gradu do pre 10 godina. Ja vas smo kritikovali. E, hvala vam najlepše. Hvala što to prihvatate. Ništa nije bilo. Sve uradiš. Ajde, bre, draga. Šta si izgubio? Ajde, ti si, draga, ti si nam, bre, najvažniji. Ti i drugi, draga. Vi ste legenda, ne mi. Mi smo prolazni. Ima ozbiljan problem. Prvo moramo više da pomognemo Radničkom i više ćemo da pomognemo Radničkom kao klubu. I to odmah, promptno. Dakle, drugo, morat ćemo da idemo u Kragujevac da radimo i Niš, Čika Daču i Čajer. A što se Leskovca tiče, imamo ogromnu investiciju u toku, to je bolnica. Završavamo put Leskovac-Vuči i posle idemo na Leskovac-Vojnik. Što se Niša tiče, dve fabrike dolaze, Palfinger i Ariston. Uskoro, dakle, jedna je austrijska, a druga... Sad me ubijte.
da li Švajcarska ili ne znam i sam. Dragane, je ti vruće? Ne, ne, ne. Ja je srećan, tako da što se... I stadion ćemo da radimo. Ljudi misle, ljudi pitaju, šta će nam to da neko trči za loptom? Ovo prikuplja, pogledajte koliko ovo dece prikupilo. Po decu ne možete dotarati sa stadiona, samo gledaju u travu. Ja gledam kada moj mali Vukan ode na stadion, on neće se makne s Marakane, on neće da ode. Tako ova deca ovde neće da ode, pogledajte kako ovo izgleda. Prosto je... Bolje, pa ne, pa nego, šta da radi drugo? Gde drugo nego da ide na ulicu? Gde? Ova deca će da budu lepo vaspitana, da imaju gde da izađu, divan prostor i sve u okolini raste dramatično i cena kvadrata i svega drugog, tako da... A kad može da se očekuje rekonstrukcija Čajskog stadiona? Ja verujem da možemo da počnemo Ivice. Gde je Kojić? Izgubio se. U martu ili u maju sledeće godine. Ali ako počnemo tada, onda će Niš morati da igra, onda će Radnički morati da igra domaću utakmicu u Leskovcu. Možda bira Leskovac ili Zaječar. Da li ovo što ste očekivali od ovog stadiona sada kad ste došli i kada ste sve onako videli u kompletu? Pa vama lep. Jeste. Ako ima neko da mu nije lep, mislim da ne bi bio iskren. Toliko lepo izgleda, Mile. Divno, mislim. Prošao sam u stadionu. Fenomenalno, izvanredno. Ovde je svakako jedan od najlepših u Srbiji, a građen je tako da retko koji evropski klub ima sve ove uslove za jednu ovakvu sredinu kao što je Leskovac i meni je drago što će se ovde deca, što ste vi rekli, razvijati, što će ovaj grad privući mnogo dece na stadion. Naravno, želimo i Dubočici da što pre igra Super ligu i tako da ovde će deca kad vide ovakav stadion, ovakav teren imati volju da se takmiče, da treniraju i da jednog dana postanu igrači. I da pozovemo ljude da dođu da navije za Čukarički. Već 31. će da bude spektakl ovde, dolazi posle 40 godina kad je Zvezda igrala, ja mislim ovde sa Dubočicom. Četvrtfinale kupa Dubočica Zvezda. Eto, posle toliko godina dolazi Olimpijakos ovde. Dakle, velika utakmica, dolazi na mnogo lepši stadion i na sve. Tako da, a onda dolazimo svi, dolazi predsednik Dodik, svi dolazimo da navijamo za Srbiju 19. novembra protiv Bugarske, igramo ovde. Poslednja utakmica možda bude i odlučujuća da se plasiramo na evropsko prvenstvo baš iz Leskovca. Mi očekujemo najveću podršku u Leskovcu za srpsku reprezentaciju. Mislim da nigde u Srbiji ne može da bude Leskovac-Vranje. To je Leskovac-Vranje najveće i najjače navijanje za Srbiju. Ne znam gde bi drugo moglo da bude bolje. Dobro, nacionalni stadion tek treba da se izgradi. Idemo brzo, radimo već sa tim. Evo, Leskovac videli smo izuzetno napredan. Da li se plašite da će sad svi gradovi po Srbiji da počnu da traže slične stadione? Hoće svakako. Šta god da uradite, čim smo krenuli da obnavljamo bolnicu, ja sam znao da će da dođu novi i novi zahtevi i kad smo krenuli da radimo onaj deo, rekli su samo nam uradite infektologiju. Uradili smo infektologiju, uložili, ne znam, 400.000 evra. Onda kažu, uradite to, to smo uložili 7 miliona evra. Pa onda uložite to i onda na kraju vidite da celu bolnicu morate skoro novu da napravite, to je 45 miliona evra. Šta god krenete da radite, ljudi traže više što je logično i dobro. I stadion. Pa naravno, tako da stadione svi vole. Slušajte, sećate se kad smo mi svi kritikovali Miloševića zbog arene. A da vas pitamo, koju to halu mi danas imamo osim arene? U kojoj možete da dovedete nekoga da može da igra neku ozbiljnu utakmicu. Dakle, samo ću vam kažem, da nije tada bila razvojni projekat i sve u okolini arene postao novi centar Novog Beograda i Beograda. Sad se gradi hala Dušan Duda Ivković, ako se ne... Gradi se i hala Dušan Duda Ivković, gradi se i trenažno-igrački centar za odbojkaši i odbojkašice, to će biti strašna stvar, to rade velike i zemlje koje pametno i strateški ulažu. Imamo izvanredne odbojkašice, izvanredne odbojkaše, posebno za devojke, imamo mnogo mladih devojaka koje dolaze na odbojku i u ženskoj konkurenciji će Srbija ostati velesila. Tačno je, mi danas imamo prednost jedne Tijane Bošković, a ja se nadam da čak i u vremenu posle Tijane Bošković ćemo upravo zahvaljujući ovome moći da nastavimo sa ovakvim rezultatima na svetskom nivou. Gospodine predsjedniče, kad će pismo Savetu bezbednosti koje je doliko kada budem, najavljujete? Kada budem... To u Leskovcu kaže to... namanjuvanje. Šta se kaže? Namanjuvanje. Ne znam šta je namanjuvanje. Objasnit će vam naš dragi gradonačelnik. Ne znam šta je, ma nije on prevodilac, on je tu zadužen za druge stvari.
Mora da naučim leskovački bolje, mora, će dođem, ali da vam kažem, ja sam, ću dođem, a u Vranje će dođem. A dobro, ja vranjanski govorim, dobro. Dakle, što se toga tiče, već sam vam odgovorio. Mi biramo trenutak, ali morate, ja ne mogu sve da vam kažem, morate nekada pogledati ko je predsedavajući Saveta bezbednosti i neke druge stvari, pa da onda donesete te zaključke. Hvala vam. Drago me te vidim, dobro večer. Odličan si. Imamo prvo pismenu radio stanice koja je iza tamo, koja služi nam za neku internu komunikaciju. Ovo su kamere u stvari? Tako je, imamo 135 kamera na celom stadionu koje pokrivaju svaki ćošak stadiona. Pokrivamo sav spoljašnji deo, sav unutrašnji deo, kao i unutrašnje prostorije. Najreprezentativnije su nam IP dom kamere koje imaju mogućnost rotacije 360 stepeni, kao i veoma moćnog optičkog zuma, kao što možete da vidite. Imamo preciznost da čak možemo da vidimo broj stolice. Gde je Bata Gašić? Svi samo čekaju se izgube. Ovo je za policiju idealno. Ovde tako je, tako je. Nema budale koje sme da se pobije. Upravo. Gdje što sve vidiš, vidiš da uvećaš. Nema. Tu se še. Bata, ovo je idealno za policiju. Ne može niko se pobije. Na zakon, na biometrija, na kameru. Nema tretiri me sa ludilima od harpa i gluposti. Kada ćeš to u Kruševcu, Bato? Da je napravila. Je sve je uzo od države za Kruševac. Samo stadion još nisu napravili kako ti. Jesmo četiri mala. A četiri mala? Sve imaju velike sad ne ide. Evo prveš obranac. Jeste vi naučili ovim da upravljate? Jesmo. Bile su vam intenzivne prethodne dve mjeseci. A mene to tri mjeseca da uče, ja ne bi naučio. Ne, jako radi se sistemu koji je jako jednostavan i jako intuitivan program, zapravo stoji iz ovih kamera, tako da vrlo brzo se savlada sve. Se sviđa stadion. Naravno, svi smo zadovoljni, publika pre svega. Naravno se sviđa na Leskovcu što ja pitam, jesu. Jesu. Dobri redi ovdje. I mene lepo izgleda, kažem. Ja sam bio na 2-3 engleska stadiona, baš mi lepo izgleda stadiona. Možemo da pariramo. Srećan rad, srećan rad vam želim. Hvala vam, rad vam. Frižider, masaže, one, sve što, ono, nisam vidio. Ovo je učionica, lepo, čisto. Ja sam bio u Zenitovoj, Realovoj i ovo, ništa lošije od toga. A sudije, ljudi, idete da vidite. Najbolje da čovjek bude sudije. Fudbalski. Super, to je tušovi, table postavljene. Bato, ti se zvezdaš. Samo još Partizan da da bar jedan gol u Danskoj. Pa nije da je kod Partizan izgubi, važno je da zvezda pobedi. I nemoj si navio za Olimpijakos 31. nego za Čukarički. Mi se razumio? Da, dogovoreno to. Znam ja Bato, zato mu i kaže, pre nisam ja... Ne, navijamo za Čukarički. U dužno poštovanje braća i predsjedna. Evo, gledat ćemo zajedno. Ču da vidim. Ču. Sad možda otvore da stavim. Goca me gura. Naravno ti bi stajao. Ništa nisu, možda ne vidim da su ove što sam ja posvetio bile uopšte bolje od bilo čega od ulazka. Mislim da hoće da pokažu malo
Ne znam ko će da pokaže. Gde, Pesko, gde je? Marko Blagović. Marko. Svoj Marko, nego pravi. Evo Marko. Marko. Izgubio je daljinski. Evo me, tu je daljinski, tu je Marko. Svi su tu. Ok, dakle, ovo što vidimo sada na ekranu je konstrukcija koju smo zvali stadionom, a koja je bila na ovom mestu. Sosačke. A možete samo malo tiše. Ako mogu da vas zavljamo. Dakle, ovo je konstrukcija koju smo zvali stadionom, a koja se nalazila na ovom mestu pre izgradnje ovog objekta. To je bio objekat koji nije imao apsolutno nikakvu opremu, nije imao osvetljenje i bio je konstruktivno ugrožen, što znači da je bio nebezbedan za korišćenje. Taj stadion je srušen, uklonjen i na mesto njega je u julu 2021. godine počela izgradnja novog stadiona. Dakle, pre malo više od dve godine. Vrednost stadiona jeste 2,5 milijarde dinara bez PDV-a, s tim što ta vrednost uključuje i kompletno opremanje stadiona svom opremom, koji uključuje između ostalog i nameštaj, opremu za teretane, za fizioterapiju, čak i defibrilator koji je po UEFA standardima obavezna oprema za... Marko, ove bele linije su u stvari grejanje stadiona. To su grejači da bi se sprečilo da trava, da se trava zamrzne i to je samo jedan od sistema koji se nalazi u ovom sistemu. Koliko biste vas trojica golova sad dali da ste ovakvu travu imali? Ja sam trenirao na ovom stadionu. I ja sam igrao na ovom stadionu. 85. godine. I ti su Džajo. Ti Bjeković na tom stadionu. A on je igrao. A igrao je Džajo. Gde ovdje? Na ovom starom stadionu. U Lesku. Sa Neprijateljsku. Samo sam bio sa Zvezdom kad smo igrali kup. Osmi put četvrt finale kupa Zvezda Dubočica. Jeste, jedan kup. Jeste. Dubočica Zvezda. Jeste. Dubočica Zvezda. Ne, rekao si Zvezda Dubočica. Zvezda Dubočica u Lesku. Zvezda u ovoj prvi. Hoće se zezati. Nekad, tebi nije Partizan prvi. A viš kako ja navijam da Partizan da gol u Danskoj? Ti si drugačiji, ti ne bi navijao da zvezda. Ne. Dobro, dobro. Znate, ne bi. Dakle, u stadion je ugrađeno 800 tona armature, 420 tona čelika i 9000 kubnih metara betona. Stadion je izgrađen tako i projektovan tako da zadovolji najviše standarde UEFA, to su standardi kategorije 4, minimum sedišta za stadione koji konkurišu za standard kategorije 4 jeste 8000 mesta, ovaj stadion ima 8136 mesta, sva natkrivena i ta mesta uključuju i VIP mesta i mesta za lica sa specijalnim potrebama i mesta za predstavnike medija. Visina stadiona je 16,3 metra, visina reflektora je 32 metra. Reflektori su vrlo specifični. Pravljeni su tako da mogu da radi u režimu bez prenosa i u režimu sa prenosom. Ovo je ovaj Leskovački ultra. Znam, rekao sam to zve, kako zovu. Tako su ga nazvali, tako mi su. Ultra. Iza stadiona postoji ono što je mozak stadiona koji je smešten u sobi u kojoj smo bili malo pre, odakle se upravlja svim sistemima. Slušaj, ako Čukarički prođe Olimpijakos, onda može iz Lige Evrope da mu dođe i Roma, i Lazio, i United, svašta. Svašta. Sve. Ne igraju ovdje. Svaka bi mogli da prođe Grke, ali teško. Pa dobro. U 9 večeras. Teško je. Teško. Dakle, ako Bog da, probaš. Sistema koji se nalaze i putem koji se upravlja ovim stadionom, ovo možemo nazvati pametnim stadionom, kao što su pametne zgrade. Se s jednog mesta upravlja i klimatizacijom, upravlja se i tiketingom, upravlja se bezbednošću, upravlja se liftovima, upravlja se zvukom, upravlja se apsolutno svim sistemima, osvetljenjem, naravno, koji su ugrađeni u ovaj stadion. Interesantno je, uz to što je travnjak hibridnog tipa, da postoji retenzija, postoji drenaža koja skuplja vodu iz kišnice i skladišti je u retenziji, odakle se ta voda crpi i koristi za navodnjavanje. Tako je. Travnjak je hibridno... Koliko procenata je hibrid, koliko
Ja mislim 70. 30-70. Da. I... Kažu da je to najbolja. Pa trebalo bi da bude. Kažu da je to najbolja i kažu da je to ono što one najviše traže. To bi trebalo da bude najbolja kombinacija. Da. Kompleksno je za postavljanje, ali je razlika između ove i usen trave, i to je Nadimović lepo primetio, kao razlika između armiranog betona i betona, koji nije armiran. Hoćemo isto da imamo loznici... Isti su tereni, da. Potpuno. Ovo vam je kao da ste provukli kroz celu travu koju inače smo imali ranije, provukli armaturu. Da ne može da se kida, ne može da se čupa, dugotrajnije, bolje se igra kad uleti klizeći, nema otpaljanja busina. Kada sazri, ona se neuporedivo lakše održava, održivija je i na svaki način neuporedivo bolja nego što je dugotrajnije. Ti na poslednju utakmicu čak i ako se slučajno plasirano ranije, izvedeš najjače sastav naših, doće cijel jug Srbije da gleda. Uvek. Molimo samo od običnih ljudi. Uvek. U kafani mi rekli da ti kažem. Najjače što može. Hvala Bogu. Znači i Vlahović i Mitrović je sve da dovedeš. Svi su tu. Stadion je kompletno opremljen, tako da je predat po sistemu ključu. Super, izda, ajde da čujemo njih da kažemo tri reči i da ih pustimo ljudi. Možeš. Hvala, ajmo se svi unazad da vidimo kako izlaze na stadion, molim vas. Evo ti se čuje, 1, 2, 3. Fiksi! Sad ti reci kako se vidimo, da li je bolje da Džajić je još. Pa teško. Jeste, jeste, jeste. Zdravo, dečaci. Samo se pomeri. Samo se pomeri. I dalje si bolji od Pixi u ovome, jel da? Ali kažeš da je ništa prosto. A, sine, izvini, od mene je bilo previše. Evo, Dragan. Aj sad da vidimo, da vidimo sad. A lako one cipe da padi iz Pariza, došao. Ja znam za red, predsjednik ima. Evo, već, ja sam. Predsjednik ima. Gledaj ga, majstor. Još malo. Ili upto, upto. Ajde, Džaj, još jednom. Majstorski. Ostalo sve. Ajde, Dragane. Ajde, to ko Maradona drži, to je... Dva majstori. Dva. Dobra prava, ko ne mora kani, jel da? Dobro, dobro. Ono bi trebalo... I to tvrda, znaš, tvrda, brzo, brzo loptu. Super, stavljamo, ono... sve igra. Zaista. Tako da, ovdje je veoma bitno da ova djeca ovdje, ovi momci koji imaće veliki motiv da treniraju, da igraju jednog dana, postanu igrači. I što se tiče samog kluba Dugočce, da nastoji da što pre uđe u Super ligu, jer ovo je grad koji voli sport, koji voli fudbal, sad imaju sve uslove kao retko kad, tako da treba da čekamo neke prave asove iz ovog kraja. Ne, bi ti je lakše ovako davao golove? Na ovim fudbalskim, ne na atletskim stadionima. Bolje ako nešto treba živjeti da se doživi ovako nešto. Jeste, mnogo lepo. Da. Ja sad kad vidim... Ambijent je tamo. Ej, ja sad kad... Ambijent. Gledaj, Dragane, ovdje smo sad, ambijent je drugačiji. Lakši ambijent nego i na Marakani na JNA. Znači, bliže, lepši ambijent. Nije... Nema atletske staze, samo za to. I ponašanje igrača na terenu je totalno drugačije. Kad imate ovako u blizu publiku. Super izgleda. Brže se igra. Čovječ, kako vam sviđa? Ajde se slikate sa Džajom i Pixijom. Ajde, brzo. Zdravo svima, zdravo. Zdravo, dečac, zdravo. Uzmite logo. Zdravo. Ajde, čuči dole. Čuči dole. Ajmo nazad. Ajmo nazad. Ajmo nazad. Ajde, pazi samo. Ajde.
mislim. Hvala, divan je, divan je ranac. Pozvolite, predsjedniče. Hvala, to mi je za Milicu, ja. A ovo za Vukana. I ovo za Danila. Hvala, u ime sva troje. Hvala mnogo. Jel se sviđa s vami, recite? Da. Sad volite da igrate ovdje? Da. I sad nema kuće, sad sam ovdje na stadion po ceo dan. Ovo je kuća. To je ono što smo htjeli da postignemo. Svako dete kaže ovo mi je ko kuće i da dolazi ovdje, da se raduje i da čeka kad će drugare ponovo da vidi. Čestite vam i da imate mnogo uspeha. I da se borite da ne odustajete. Hvala. I da probate da pobedite Zvezdu i Partizan. Hoćemo. Da probate. Pa kako bude. Hajde, dečaci. Sve najbolje. Pozdravite roditelji. Hvala za divne poklone. Šta radite, dečaci? Kako vam sviđa stadion? Hoćete vredno da trenirate? Dobro, mnogo mi je drago što sam vas vidio. Trener, jeste vi zadovoljni? Ja sam mnogo srećan što ste vi zadovoljni. I sad šta god još budemo mogli da pomognemo, vi tražite, nemoj da se stidite. Srećan radec. I što više da provodite na stadionu vremena. Ajde, živi bili. A imam i devojke. Bravo. Imam lavicu. Znači, to je budućnost. Ušice. Znači ima više klubova. Da. Dobro reče, devojčice, dobro reče. Sada već je dobro reče. Jelena iz Leskovca koja je bila kako. Jeste gledale svetsko prvenstvo sad? Da. Jeste? Da. Koja vam se igračica najviše svidjela? Kajtana Bonvati. Znači, sad vidim da ste gledali. Dobro, ćete trenirati vredno. Naravno. Mi ćemo u narednom periodu, gdje su Džajić i oca? Mi ćemo u narednom periodu morati, Dragane, da uložimo mnogo više novca u ženski fudbal. Mnogo više novca. I krivi smo što smo to pocenili, krivi smo što nismo na vreme razvijali. Mnogo više novca ćemo u ženskoj selekciji morati da uložimo. Mnogo više. Vi da budete vredne, može? Naravno. Vam sviđa stadion? Sad ćete malo lakše više vremena da provodite. Da budete uporne i jake. I da pobeđujete dečake, može? Da, sve, sve u drugom, samo još i u fudbalu. Sve najbolje vam želim. Hvala, devojke. Hvala vam.